svako treba da učini ono što može u ovoj Srbiji. Ne treba očekivati da Srbija uradi nešto za vas, nego šta vi možete da uradite u Srbiji. Šta možete? Možete u svakom gradu da učinite nešto za svoj grad, evo u ovom vašem Zrenjaninu, da skinete najzad naziv ovoga pedofila koji je silovao devojčicu Žarka Zrenjanina i da vratite naziv Petrovgrad. Taj kralj Pera je bio pošten i dobar čovjek. To što je imao sina nakradnog, to je druga stvar, ali on je bio okej čovjek. Znači, svako može nešto da uradi. Ali da bi neko nešto uradio, treba da se udružite. Kako se udružuje? Udružujete se po istom, po interesovanju. Znači, pripadnici raznih jedinica koji su bili u ovom Zrenjaninu, koji žive, koji su bili ovde ili onda, treba da se sastaju, da piju pivce i da pričaju šta treba da rade. Vi možete ovde u Zrenjaninu, neko drugi, u Kragujevcu, u Subotici, da osvojite vlast, udružujući se, dogovarajući se, da definišete koji su problemi u Zrenjaninu. Voda, fabrika guma koja će, da li zagađuje ili ne zagađuje, više ne znam. Prodaja zemlje, vraćanje zemlje i tako dalje. Svako može da uradi nešto u svojoj sredini. Ne postoji neko ko će da rešava problem na nivou države. Jer ne postoje stranke, ne postoji politička volja, ne postoji nikakva organizacija koja može da povede narod koji je zbunjen, pogrešno vaspitan, pogrešno indoktriniran. Znači, čovek razmišlja na osnovu informacija koja mu se nalaze u glavi. Ako ima gluposti u glavi, lažne informacije, on će dolaziti do pogrešnih zaključaka. I viče će, Vučić je najbolji na svetu. Šta bi nam bilo kad bi nam došao Đilas? A šta bi nam bilo, bilo recimo loše da nam za predsjednika Republike dođe recimo Darko Tanasković? Da nam dođe bilo ko od pametnih ljudi koji se nikada nije bavio politikom, ali ugledan čovjek sa biografijom. Znate koliko u Srbiji takvih ima? Pa u svakom gradu bar ima jedan pošten i pametan čovjek. Zašto ne bi taj pametan i pošten čovjek bio predsjednik opštine Zrenjanin ili grada Zrenjanin? Kuda to ne može da se otkrije ko je? Zašto naš parlament nema gornji dom, u gornjem domu da budu pošteni i ugledni ljudi? Zato što se pošteni ljudi ne žele da se bave politikom. Zato što ne postoji sistem. Ako mi donesemo, ako se izborimo da se uvede gornji dom, koji će gluposti koje je donji dom usvoji. Pazite, u donji dom ulazi baš i Bozu koji dobija 1000 evra platu, koji na naredbu vlasti će da digne ruku i da glasa da im se osjeća levo uvo, da ne kažem levo nešto drugo. Oni će da glasaju da bi dobili 1000 evra idućeg meseca. Znači, taj naš parlament ne vredi pišljivog boba, jer tu ne postoji ni jedan čovjek koji razmišlja svojim glavom i da kaže, možda postoji jedan. Pa kaže, alo ljudi, ne može tako.